spasit. Pa da ti ne znaš kada je druga pesma. Ne, tak mi je dok cajt. Kao se igrimaš pila? Ne, vam neka fajna. A kao se ne igrimaš? E, točno, ne znam se spomno, si igrava žogu podajati. I ja ću pošao ti after glin, ali jes nijem dana za ono. Ja ok, će nam pa balon kupo, što najbolje po cijeni. Kada će gremat balon iskat, 100% na zeku su bili sejmi ili majok i kako da. Pa že. Teba gremat iskat. Da, nisi mi še povijelo kada se gledeš. Da, kač kaba ti. A glumiš da neš kova povijem? Ne bom, sve smo prijatelji. Ja sam klovom najbolji. Da, mi se malo izio. Tu si klov. Please.